Ćao i veliki pozdrav, dragi moji. Duže me nije bilo. Danas je onako jedan poseban dan i htjela sam da vam snimim ovaj video da ostane i meni i vama kojima će uskoro trebati na jednom mestu. Na današnji dan, prije tačno 6 godina, znači 21. maja 2019. godine, meni je stigao onaj čuveni mail koji svi dugo čekamo, a to je da mi je ponuđen posao. Znači u mailu je bio ugovor za posao, da mi se nudi i da ja treba da počnem da radim 1. septembra, odnosno 2. sam počela zato što je 1. septembar bila nedelja. I kad mi je danas izašla onako ta uspomena, rekao je moguće da je prošlo već 6 godina. Znate i sami kada uđete u tu neku mašinu, vi koji ste ovo prošli znate, jednostavno vreme vam proleti kao što i sve leti. Još kada dobijete dete, leti još brže. I podelim onako to na storiju na Instagramu i Facebooku i dosta vas se javi. Neki koji se selite iz jednog dela u drugi, Norveške. Neki koji se selite u potpuno neke druge zemlje. Neki koji se spremate novo, koji ste mi rekli da imate i anksioznost i strahove i da jednostavno je plakanje i svega i da vam je teško. I pošto sam onako pisala da vas zaista razumem. I onda sam onako sela i razmišljam daj da malo pokušam da evociram sve te emocije koje su obuzele mene pre 6 godina, a znam da sad obuzivaju nekoga od vas i da će uvek nekoga obuzimati, to je, da kažem, deo života mnogih ljudi na ovoj planeti. I rekao, ajde moramo snimiti video, neka ostane tu kao podsjetnik meni, možda nekom od vama koristi, da znate da niste sami, jer se često javi onako neki osjećaj u vama kada mi pišete joj, da li sam ja lud ili luda, je moguće da se ja samo ovako osjećam i onda često odgovorim ne, nikako se ne osjećaš samo ti tako, osjećaju se mnogi i osjećali su se mnogi, a i osjećat će se mnogi, jer jednostavno to je ogromna životna promjena. Ako sećam kada sam otvorila taj mail i gledam u njega i vidim, draga Bojana, mi smo odlučili da vam ponudimo stalan posao. Znači, zamislite da čitate u vašoj rodnoj zemlji, dakle me pratite, ja sam bila u Srbiji, i čitate mail gde vam neko nudi stalan posao i preseljenje i svu pomoć koja vam je neophodna oko aviona, oko smeštaja i tome slično, da dođete da radite i onda vi to čitate kraja maja, znači 21. maja, a tamo piše da već 1. 2. septembra vi trebate da počnete da radite. Preplavi vas sve. Znači, iako sve na tome radila, kao mnogi od vas, znači ja sam učila jezik, ja sam svesno, da kažem, slala svoj CV, ja sam se svesno prijavila na taj intervju kada su bili u Beograd da nas regrutuju, ja sam znala da odgovor može biti pozitivan, što bi se reklo, to sam i priželjkivala, ali tog momenta kad se to desi, mislim da se svi zapitamo joj, šta ću sad, je li to ovo što sam sve vreme čekala, i nije svejedno, jer ti ne znaš da ideš. Ja sam dobila ponudu, možda su i neki od vas, dobila sam čak ponudu ako želim da mi plate avionski prevoz, da dođem da vidim kako izgleda to mesto, čisto da bih znala šta me to čeka, jer su svesni da se sele u potpuno drugu državu, potpuno je mentalitet sve, da kažem, drugačiji, nije samo tek tako. I znali su u mom slučaju da sa mnom ide suprug, sa nekim od vas možda idu i deca, to je još vjerojatno izazovnije, taj deo ne znam i neću se mešati, kažem, mi smo došli tada bez dece. I onako sam stala i sad razmišljam i želim u isto vrijeme plačem od sreće, pa plačeš i od tuge, pa ne znaš šta te sve snašlo, ali znaš da je to nešto ka čemu si ti stremio. I potpuno je normalno da znate svi vi koji prolazite trenutno kroz taj proces, da ćete sigurno onako plakati za tim nečim što možda kao i da ostavljate, ali imajte nešto na umu. To sam ja sama sa sobom onako porazgovarala kada su mi se malo slegle te emocije nakon tog čitanja maile, kada najavite i svojima. Svi su oni pripremljeni da vi, ako dobijete pozitivan odgovor, da vidite, ali znate i sami kada je sve tu ispred vas crno na belo, mnogo onako drugačiji osjećaj. I kad sam onako malo pribrala, uvijek sam rekla sebi, čekaj, nikada ništa u životu ne mora da bude zauvek. Ja sam ta koja mogu da odlučim o tome nečemu, tako isto i vi. Znači ja idem, ja sam vožela, na ovome sam radila, idem da ja živim taj život, pa da vidimo kako ću ja da plivam u tim vodama, kako ću ja da se snađem. Toliko naših ljudi se snašlo pre mene i raznih drugih, pa snaći ću se i ja. I tako je i bilo. Ali želim da znate da niko ne može da vam kaže kako će baš vama da bude. Svi mi sa sobom nosimo
nešto, da kažem, i iz kuće, nešto kako smo vaspitani, različite neke životne situacije smo prolazili, neko je nešto, da kažem, možda neko ojačao sebe, neko je oslabio sebi, tome slično. Mislim, molim vas, pišite u komentarima, vi koji ste emigrirali, mislim da mi koji smo se selili nakon srednje škole u neki drugi grad na studije, pa smo možda posle ponovo nekda otišli u neki drugi grad, tamo probamo da živimo i radimo, da mnogo bolje podnosimo generalnu imigraciju, ali nama to nije toliko strano. Dok ljudi koji su možda baš rođeni, ajde da kažemo Beograd, Novi Sad, Zagreb, Ljubljana, odakle me pratite, Skoplje, nije ni bitno. Hvala svima od srca na praćenju. Ako ste, na primjer, baš imali, da kažem, možda to i sreću, da se rodite u tom nekom velikom gradu i da ste tamo i završili srednju i tamo ste i studirali, možda ste tamo upoznali svog partnera i jednostavno vi nikada niste otišli iz tog svog mesta, jedinog mesta rodnog za koje vi znate, tu su vam svi vaši prijatelji, sva vaša porodica, vrlo moguće da će vama biti teže. Kažem, javite mi opet, znam da me pratite i da ima raznih životnih situacija, baš mi javite, ali mislim da vama može biti teže, ali vi se nikada niste susreli sa momentom odvajanja. Dok mi koji smo odlazili na studije u drugi grad, znate da sam iz Rejna, pa sam studirala u Novom Sadu, posle uzela još dodatne studije u Beogradu, pa sam tamo isto živjela i radila. Znači, ja sam prošla jednu selidbu Zrenjanin, pa Novi Sad, pa tamo živjela 10 godina, pa tamo opet naučila da treba da upoznam neke ljude, jednostavno tako života vodi na fakultetu, pa privatno uvek se tu nešto upozna. Posle isto tako u Beogradu poznate neke ljude i naviknete da je to deo života, da neke ljude ostavimo iza sebe, ali to ne znači smo ih zaboravili, jednostavno ostali su u drugom gradu, mi smo otišli negde drugde, ali mi se i dalje čujemo i dalje možemo da se vidimo. Znači, uvek imajte u glavi da ništa nije zauvek, i da uvijek možete da se vratite ako poželite ili da se preselite u neku potpuno drugu zemlju ako vam se jednom momentu ukaže prilika ili prestane da vam se dopadne ta neka zemlja. Ono što je verovatno neminovno je da svi mi krećemo u tu neku, da kažem, novu avanturu ili imigraciju sa određenim očekivanjima. Mislim da je prirodno da svi mi kao ljudi imamo određeno očekivanje jer smo gradili sve te neke snove, još pogotovo ako ste bili u teškoj onako životnoj situaciji ili finansijskoj ili poslovnoj, pa vam svega već do ovde bilo, onda jedva čekate da odete to nešto drugo. To nešto drugo vam je kao Disneyland ili samo čekate da počnete taj neki drugi život. Tako da, verovatno će mnogi od vas imati određene očekivanja. Neka očekivanja će se ispuniti, znate i sami, neka će se možda onako razbiti na param parčad, ali to je u redu. To je sve, da kažem, deo procesa imigracije, deo učenja. Moj savjet za sve vas je da uvek idete otvorenog srca i uma. Drugačije je, naravno, ali to drugačije ne znači da je nešto loše. I uvek imajte na umu da je nama koji se iz Evrope selimo u neku drugu evropsku zemlju mnogo lakše od raznih ljudi koji sa nekog drugog kontinenta odlaze, možda recimo iz Afrike ili Azije, dolaze u Evropu. Ovdje ćete upoznati ljude različitih kultura, nacija, različitih životnih priča. Iskoristite to da popričate s tim ljudima, bit ćete mnogo bogatiji. Biće vjerojatno i suza, jer neke priče su teške, neke su jako lepe, nekog je dovela ljubav, nekog je oterao možda rat, neko je došao za poslom, pa se ovde zaljubio, pa se ovde, da kažem, i venčao i osnovao porodicu. Upoznala sam ljudi iz toliko zemalja da mislim da bi morala da proputujem sve kontinente da bih ja imala priliku da sve te ljude upoznam i smatram jednim velikim bogatstvom. Jedno sam želela da pokušam da vam napravim, ne znam da li bih uspela, ali edo ovako sam ću reći, znači Amerika, Australija, klasika, Evropa, Koreja, i to severna, koreni koji Severne Koreje, imamo Afganistan, imamo Sudan, imamo Siriju, imamo Eritreju, imamo Irak, imamo Iran, pokušavam da još naš Balkan, to, da kažem, to je naše, pa ajde, ne moram posebno da spominjem. Ako se nečeg još seti Mađarska, da kažem, ajde to isto, da kažem, to je kod nas u komšiluku, Španija, Italija, Portugal, Poljska. Ono što možda mnoge može da šokira, a to je Portugal i Italija. Zašto? Radno vreme i sjesta. Kada sam ih pitao, uglavnom je to bio razlog, jer kako oni kažu, radiš od jutra do sutra. Malo radiš, pa odeš da odmoriš, pa se vratiš da nastaviš. Vratno svako ima neke svoje priče, ali baš onako, znači, obogatit ćete sebe. I nemojte da se zatvarate
Verujte mi, nekada sa tim strancima imate mnogo toga više sličnog nego što ćete imati sa nekim ko je živeo možda u istoj ulici sa vama, samo zato što će vas ovdje povezati ta neka druga sudbina. Znači, verujem da vam neće biti lako istog trena, ali ako vi budete, ono što vam ja stalno govorim, radoznali turista i avanturista, može migracija da vam bude jako zabavna. I dozvoljeno da budete ljudi, to znači da je dozvoljeno i da plačete, i da se smejete, i da osetite i tugu i nostalgiju, tada pozovite te neke ljude, kažem, niste na kraj sveta. Znači, selite se uglavnom iz Evrope u Evropu, avionski prevoza skoro svaki dan imate, da ako vam srce kaže želim sada da vidim svoje najdraže, lepo poručite kartu, kažete uzimam hitan odmor, što bi se reklo, ili odete vi, ili vam dođu oni. Znači, pokušajte da sebi u glavi nekako razjasnite da vi niste otišli na kraj sveta pa nećete nekog videti godinama. To je možda nekada bilo tako davno, kada nije bilo ni ovog interneta ni svega toga. Sada možete da vidite nečije lice svaki dan ako poželite, koliko god puta hoćete. Znači, budite otvoreni. Ponesite u tim koferima onako i radoznalosti, ponesite prazan beli papir, pa ga ispišite nekim vašim pričama, nekim vašim prijateljstvima, nekim vašim iskustvima, i sve je za ljude. Moja priča neće biti vaša priča neće biti moja priča, i to je najnormalnije. Mislim da pitate 100 ljudi iz Norveške, će vam svih njih 100 možda ispričati nešto na drugačiji način, jer smo svi mi drugačiji ljudi. Svako od nas nešto drugačije doživljava. Ali uvijek imate tu na umu da ako vam se čak i ne dopadne, uvijek znate da ste probali, ako poželite vratite se ili dajte sebi prostora. Nemojte uvijek odustati na prvu prepreku. Vjerojatno niste odustali na prvu prepreku ni kada ste sređivali papira da dođete u ovu neku zemlju, da li je Norveška, da li je Nemačka, Holandija, gde se već sve selite. Jel tako? Niste odustali, jer da jeste ne biste sada bili u procesu selidbe, tako i ovdje. Sigurno će neke stvari da vam budu nepoznate, malo teže. Uvijek pitajte. Pitajte svoje kolege, one mnogo toga znaju, pogotovo da kažem oni koji su ovdje rođeni, rasli, znaće da vam ili oni pokažu ili će vam uputiti na određenu instituciju koja može da vam pomogne ako nešto zapne. Znate da uvijek možete meni da pišete, ako ja znam, ja ću odgovoriti, ili ću također ja uputiti na neku instituciju, na nekog ko možda nešto zna. Zajedno smo jači u ovoj, da kažem, imigraciji, mnogo nas je ovdje i svako od nas obogaćuje ovu zemlju na svoj način, da li svojom kulturom, da li svojim nekim pričama, da li svojom hranom i tako dalje. Zaista stranci obogaćuju jednu zemlju, delimo različite načine rješavanja nekih problema, različite načine lečenja, pristup nečemu, otvaramo jedni drugima vidike, tako da samo hrabro tu gde ste krenuli, razume vas i jednostavno pustite da to ide svojim tokom. Ako će biti plakanja, samo plačite. Na aerodromu će sigurno biti teško, znači neću vas lagati. Ti onako zagrlje i ti stisci, iako ja sam znala odmah, znači ja na 6 mjeseci kući moram doći, ako ne i češće, ali to je granica mog srca i duše. Svako od vas vjerojatno ima neku svoju granicu, kažem, svi smo drugačiji. Meni su isto moji dolazili, ja odlazim tamo 2 puta godišnje uvijek, jedno sam otišla i 3 puta, meni su bili, znači, sestra dolazi drugi put, već roditelji su mi bili, tako da jednostavno uvijek može neko da vam dođe od prijatelja, ništa to nije preko sveta. Čvrsto igralite na tom aerodromu, uvijek znajte da čim sletite u tu neku zemlju, vas će čekati neka nova avantura, neko novo upoznavanje, a ta vaša porodica ostaje dalje, da kažem, kao vaša zaleđina, i uvijek će oni biti tu za vas i vi za njih. Ništa nije, zauvijek ništa nije preko sveta. Neka to bude, eto, kratko od mene. Ne znam da sam uspjela da pretočim, da kažem, sve te emocije, jer u tom momentu kada sam se ja sela nisam ni znala da ću ikada deliti priče, a kamoli da ću snimati videe. Tako da bih vjerojatno ovaj video snimila tada i mnogo bi možda bio verodostojniji sa svim emocijama koje sam obuzela. Sad sam onako pokušala da se prisjetim šta to osjeća neko kada čita taj mail i kad treba da spakuje svoj život u ona 4 kofera, 2 kofera, zavisi koliko vas je gde, kako se selite, i da sve tamo nešto gradite od minusa. To uvijek imajte na umu, da se ne razočarate previše. Znači, ovdje nemojte da očekujete to nešto što ste tamo negdje imali, samo mnogo bolje, ne znam šta, nego
vrlo verovatno da ćete krenuti od minusa, pa ćete se dizati do nule, pa idete u plus i tako dalje. Kažem, opet svako od vas i nas dolazi sa nekim različitim startnim pozicijama, ali eto, da sebe možda poštedite nekog razočarenja, znači pokušajte da nemate prevelike očekivanja. Imate ih i to je lepo i uvijek trebate da imate i istražujte. Upoznajte svoju okolinu, upoznajte gde se nalaze ti neki centri za učenje jezika, znači onaj Sprok kafe Kjuš, u mnogim ti nekim kafejima se okupljaju da učite jezik, obiđite biblioteke, tamo isto uvek lepo, ima dosta ljudi, obiđite lokalni neki kafe, obiđite lokalno pozorište, bioskop, parkove, šetate uz more, kroz šume, jezera, vozite kajakanu, znači toliko ovdje ima lepe prirode, znači nemojte da dozvolite da dođete i samo sedite u 4 zida, bit će vam sigurno mnogo teže. Znači pokušajte da čitajte knjige, gledajte filmove, sve što ste radili u svojoj zemlji, samo što sad radite u nekoj drugoj zemlji i možda na nekom drugom jeziku. Znači sve ono što ste pričali na ovim našim balkanskim jezicima, sad ćete pričati na norveškom, na nemačkom, holandskom, engleskom, gde se veselite, ali poenta je ista, znači smeh je svuda isti, humor je svuda manje više isti, moći ćete i da se našalite i da uživate i samo hrabro napred. Šaljem vam veliki, veliki zagrlje iz uvek sunčane Norveške, bar ovde kod mene, i nadam se da mi ovaj video bar malo koristio. Eto, pozdrav od mene.